Ostale Lucy is Free ili za Lizu, koristio sam tehniku inverzije, samo dve reči da napomenem, umjesto da sviram gore. Krenuo taj interval i sviram sa malim rezovima između, tako da ćete čuti. Te dve note sam razdvojio, a ostatak nota, pošto nisam znao šta ću s njima, ja sam im stavio jedan akord. Tako da je zanimljivo ispalo meni, bar minimalistički je pristup ovaj. Tako da ćete čuti sad.